što više igračaka, kažu, to je manje kreativnosti za decu. To pokazuje najnovije istraživanje. Zašto višak izbora ruši kvalitetnu igru? Koje igračke podstiču dečiji kognitivni razvoj? Na ovu temu razgovaram sa Bojanom Stanojević, mamom, edukatorkom i kreatorkom radnih listova za decu i Jugoslavom Zajić, specijalnim pedagogom i psihoterapeutom. Dame, dobar dan i dobrodošli u 150 minuta. Dobar dan. Evo ovako, mi smo se bavili, mislim, naišli smo na informaciju koja kaže da su istraživači sa Univerziteta Toledo u Ohaju, znate da su ta istraživanja obično najpopularnija, istraživali su 36 dečaka i devojčica, tako što su ih pozvali da se igraju u sobi, prvo sa 4 igračke, a zatim sa 16 igračaka i ustanovili su da zapravo su deca bila daleko kreativnija kada su imala manje igračaka za igru. I sad me zanima, da li ste se susretali sa tom pojavom, u kom obimu i kakva su vaša iskustva? Možemo od vas da počnemo? Može. Naravno da sam se susretala s ovim, kao i svi roditelji. I mi smo živeli u kući koja je bila preplavljena dečijim igračkama, dok u jednom trenutku ne nagaziš na kockicu i kažeš dosta je više, sve izbacujem iz kuće i ostaje mali broj igračaka u kući. Tako sam odredila jedan deo gde je stalo u tom trenutku 9 igračaka. I to bile su kao neke fiočice u toj polici. Ja sam postavila da svaki tip igračaka ostane u jednoj fioci. Šta se desilo? Rezultiralo je time da su se deca mnogo bolje i kvalitetnije igrala sa onim što je ostalo tu, u smislu da su pravili više igara i da su od svake od tih igračaka iskoristili, da kažem, maksimum i da su upotrebljavali na različite načine. Ja sam sad, gospođo Zajić, ja sam sad shvatio da zapravo ako imamo više igračaka, deca postanu razmažena. Jel možemo tako da kažemo? Pa možemo da kažemo da postanu razmažena. Ja bih rekla da manje uključuju svoje kognitivne sposobnosti, odnosno zapravo da se uključe onako njihova kreativnost koju deca imaju i taj jedan prostor mašte koji mogu zapravo da prikažu baš na tim igračkama, jer ako ih ima 100, to onda rastu ta pažnja i uopšte se ne trude, ulenje se. Ja bih tako rekla da se ulenje i ne trude se da uopšte izazovu, znači taj neki kontingent njihove mašte, snalažljivosti, razviju neke, što kažem, bajke u vlastitoj glavi i zato kad je bilo tih 9 igračaka, oni su potpuno pustili maštu na volju i pravili su neke svoje priče u odnosu na svoje doživljaje, zavisnosti koliko su godina imali, i svoje doživljaje i svoje emocije i pravili priču oko te jedne igračke. Poenta je da se pravi priča sa jednom igračkom i sve što ona nosi sa sobom i tako dete razvija maštu i događaje već u svojoj glavi. Ja bih samo dodala, ako dozvolite, jedno poređenje. Kada odete na neko mesto gde imate švedski sto, imate 30-50 različitih jela, videte s onim tanjirom i kružite okolo i gledate šta biste sve uzeli. Isto to deca dožive kada vide pregršt igračaka. Ne mogu da se odluče za jednu stvar. Kada vide 4 igračke ili 9 igračaka, u ovom slučaju će vrlo lako da odaberu šta je to što je u tom trenutku njima zanimljivo. Da se našalim, ja kad je švedski sto, ja obično stavim sve na tanjir, što se vidi po mojoj figuri, ali pretpostavljam da je to rasuta pažnja, ovo što je gospođa Zajić zaključila. Ali evo šta me zanima. Rekli ste da ste ostavili 9 igračaka. Kako ste odlučili kojih 9 igračaka ste ostavili od tih stotinu koji ste imali pre toga? Evo, ako postoji jedan sistem koji se zove rotacija igračaka i ja na svom kanalu, bojana.kikani, puno pričam o tome. Montessori je negde prepoznao to da treba da se ostavi mali broj igračaka, ali kada se radi pravilna, sistematska rotacija igračaka, ostavlja se tako da se pokrije svaka sfera razvoja deteta. Znači, ako smo ostavili, recimo, azbuku u kockama, nećemo ostaviti poster azbuke, jer nam ne trebaju dve stvari za istu, koje pokrivaju istu sferu. Dakle, negde sam birala da im nešto pokriva finu motoriku, nešto da im pokriva umetnički deo za igru koje imaju, nešto da bude za sport, nešto da budu konstruktori. I tako sam odredila, postoji, mislim, neka formula koja je obuhvatila, dakle, sve delove razvoja i tako sam se odlučila za to. Dobra stvar za one koji imaju više dece, kada odlučite da jednom napravite tu rotaciju i da držite igračke na malom prostoru, jeste da donje police odredite za mlađu decu, a gornje za stariju i da u svakom slučaju izbegnete kutiju svaštaru. To su one korpe ili kutije za igračke gde se sve onako nabije, jer to što nije vidljivo nije ni upotrebljivo. Niko ne voli da brčka po neredu. Samim tim, kad je sve lepo složeno i kada dete vidi šta je ispred njega, koja je igračka, ono će vrlo lako da posegne za njom i nemamo problem da tu istu igračku vrati na mesto. Izbegavamo nered, idemo ka minimalizmu i deca se mnogo bolje služe igračkama. Da, postavlja se pitanje, mi sad pričamo o igračkama, čini mi se da se deca zapravo najpre odlučuju za daljinski upravljač.
Da je to zapravo omiljena igračka. Ukoliko je to igračka u kući prisutna i najprisutnija kao nešto što se pridaje važnosti i pažnja, apsolutno da. Tako da mislim da deca možda malo i prate roditelje, zapravo što je njima najveći fokus i pažnja i onda i oni to isto rade. Tako da mislim da možda deci treba prikazati nešto drugo, a da nije upravo tog pravougaonika. Zato sam i htio da vas pitam koliko je... Ok, gospođa Stanojević se bavi edukacijom i priča o tome. Iz vašeg iskustva koliko roditelja je zapravo upućeno u ovaj način razmišljenja da se odabere i kako, na osnovu čega zapravo biraju igračke kada su deca u pitanju? Da li ih biraju sad po nekom ličnom afinitetu? E, ovo nisam imao kad sam imao bio mali, pa će sad moj sin ili čerka da se igraju sa ovim. Ili kažu, aha, moje dete voli autić, pa mu namenski kupuje autiće ili lutke. Ili zapravo znaju za neki odnos koji treba da se ispoštuje da bi se dete kvalitetno igralo. U praksi sa čime se srećemo, zapravo roditelji se ne udubljuju baš sad mnogo. Čitaju knjige, zaista ima sada, pogotovo sada je sve dostupno i drugačije nego ranijim godina. Dostupno i mogu da se negdje informišu koji uzrast i kada šta sve treba kupovati. Međutim, imamo tu bake, deke, komšije i kumove i tako dalje i samim tim dolazi pregršt igračaka kao poklon i svako kada dođe kupuje se nešto od igračaka. Ono što je interesantno jeste da u današnje vreme je popularno da dete kada pokaže prstom da se nešto kupi, da se to zaista kupuje i ukoliko se dete izigra i ostavi tu igračku, sutradan se kupuje nova ili opet se kupuju nove. Tako da negde roditelji i sami odlučuju i smatruju da je to jedan vid zadovoljavanja potreba vlastitog deteta i oni smatruju da čine dobro, a zapravo to nije dobro. Nekada dete može sa jednom igračkom da se igra jako dugo i samim tim da ima tu emociju i da pokazuje emociju. Mislim da roditelji treba da prate što se tiče decu kako se igraju s igračkama i mislim da biraju po vlastitim isto željama ono nešto što ranije nisu imali. Svi se mi sećamo da smo možda imali par igračaka i da smo nekada gledali kad odemo u goste, jao vidi ima Barbiku, Kena i ostali igračke, da smo ostali nekako željni. Ali smatram da je to isto lepo, ima svoju draž i to je jedno iščekivanje i opet jedna želja gde se stvara emocija i gde smo nekada odlazili kod tih istih drugara i igrali se sa njima baš zato što su imali te igračke. Tako da, već kad smo pomenuli tu, da kažem da sve porađali manje igračaka je važno, baš zbog ovog kognitivnog razvoja, emotivnog razvoja, jer ipak treba da vodimo računa o toj pažnji, koncentraciji samog deteta i da ta pažnja, da to budu igračke koje ipak ima jedan visok stepen koncentracije koja se ulaže u njih, kako ne bismo kod deteta bez veze pravili jedan određen rasutu pažnju. Pitanje za obe zapravo. Da li, spomenuli ste želju malo pre, da li treba testirati, stavljati na test želju svog deteta u smislu ja sad želim ovu igračku i onda ga pustiti da je želi neko vreme i da koji bi to period bio trajanja te želje da se tom detetu ispuni ta želja? Odnosno koliko treba čekati da njegova volja ne popusti, a da mu zapravo ispuni te želju? Odlično pitanje. Odlično pitanje. Fantastično je pitanje. Hoće mama prvo da... Može. Pa evo, ja imam ta neka razdoblja, da kažem, za koje deca mogu da izaberu to nešto što žele. Ako se recimo sad javi sa idejom da žele neku igraču, ja kažem, važi, to ćemo pisati u pismu za Deda Mraza. Pa ako i dalje bude želeo, doneće i prolongiram na nekoliko meseci. Posle možemo da pišemo za kraj školske godine ili za rođendan ili za nešto kako bude. Imamo te razmake u godini da možemo da im prilagodimo tu želju. Ako i dalje budu to želi posle nekoliko meseci, onda ćemo zaista ispuniti, kupiti, ali hirove, da kupujemo igračku dnevno, ne nikako. To se zove odloženo zadovoljstvo, koje je jako dobro da roditelji vežbaju sa decom i zapravo zato što se decom da raduju, misle, žele, trude se, maštaju o tome i također im tako pokazujemo da nešto što želimo treba da budemo strpljivi, jer igra je isto i kroz igru se uči strpljenje, upornost, istrajnost. Tako da ovo sve kada im odlažemo želju, zapravo mi njima u sve to budimo na jedan jako dobar način. U poslednjih par godina sam primetio, moj sin je veliki,
17 godina, više se ne igra sa tim, ali igračke su već, dok je on bio mali, su se pojavljivale. To su one edukativne igračke gde vi pritiskom na dugme dobijate neku informaciju. Odnosno, čuje se izgovor ili se određeni simbol vezuje za određeni zvuk. Da li je to dobar način edukacije dece? Da li je to nešto što bi trebalo primenjivati ili bi ipak trebalo da se uključimo kao roditelji u njihovo sazrevanje i edukaciju? Evo, ja bih prvo da razbijem mit da su sve električne igračke edukativne igračke. Ono što bih izdvojila kao dobre igračke među tim koji su na baterije, inače ih ne volim jer mislim da su prestimulišuće za decu i one jednog dana kad se potroši baterija više nemaju svrhu. Od tih igračaka treba izdvojiti edukativne tablete gde deca zaista nešto mogu da nauče u smislu nekih kviz pitanja ili pojmova ili tako dalje. Postoji pregršt edukativnih didaktičkih igračaka koje su drvene pa čak i plastične gde deca mogu vežbati i te iste pojmove gde mogu vežbati finu motoriku, krupnu motoriku i postoje igračke koje su takozvane igračke zatvorenog tipa. To su vam upravo ti tableti gde oni sa tom igračkom mogu da rade samo jednu stvar. Kada možete da radite dve, tri ili više stvari, to su igračke otvorenog tipa i zastupljenost i jednih i drugih treba da bude 50:50%. Nama su potrebne igračke kao što su ti tableti, kao što su puzzle, kao što su Lego kocke ili nešto što se tako slaže i što ide, da kažem, što ima svoju svrhu, da na kraju dobije neku formu, ali su nam isto tako potrebne i drvene duge i lutke, da si igramo igra uloga i nešto gde sami maštamo i gde će svaki put igra biti drugačija. Upravo, jeste, baš ste ove u pravu, zato što kada postojite sakrivene igračke ili puzzle ili Lego kocke, definitivno mi tada govorimo o nekim oblicima. Nešto što dete može da napipa, da oseti, tu je fina motorika uključena, gde onda kreće da slaže boje, pa onda ako je tu više ljudi uključeno, onda ide i pomaganje. Onda budi se taj osjećaj i uopšte empatije između ljudi. Onda samim tim, što se tiče zvučnih igračaka, one jesu negde od 6 meseci života do 12 meseci života. Negde imamo da se upravo razvija te osjećaje za oblike, za zvukove, razlikovanje boja i tako se i kreće. Zvukovi jesu dobri, ali već kad ste pomenuli u pitanju da li je to jedna vrsta edukacije koja može, naravno da nije, da ne trebamo uvek da budemo jednosmerni, jednostrani. Edukacija je od nula dana i uvek kad se roditelj igra sa detetom, da li su to puzzle, da li gradnje, jer to se definitivno razvijaju intelektualne sposobnosti, pa onda ide rešavanje problema, rešavanje poteškoća, ti skriveni predmeti. To je znači da dete dolazi do toga da vidi šta je iza. Znači to je jako dobro i to se jako dobro radi u prvoj i drugoj godini života, već tako kreće sa tim skrivenim predmetima, ono kad se i sakrivamo iza fotelje i tako dalje, da dete dobija tu katarzu, znači to je jedan emotivni razvoj, da je takođe uči o tom nekom prolongiranom strpljenju gde dolazi do zadovoljstva. Znači, jako je važno da roditelj sve vreme u stvari ima tu komunikaciju, da verbalizuje sve što radi i tako u stvari učimo isto i u komunikaciji, i na koji način, i da, pogotovo kasnije kad su tu društvene igre u pitanju, kao što je ne ljuti se čoveče, da postoji mogućnost, jer u igrama postoji katarza, kada dete dođe do uzbuđenja, da li se ljuti ili je previše srećeno, roditelj treba to da prepozna i na adekvatan način, da ga smiri, da ga prilagodi, da kaže, ajde sada polako, pa da nastavimo dalje. Znači, to je sve, jer to je sve učenje. U stvari, igra je zapravo neophodna. Igračke su zaista važne u kognitivnom i emocionalnom, možete, razvoju deteta, psihološkom, možete, psihofizičkom, evo sad smo pomenuli finu motoriku, ali samim tim ovi su neophodne i onda vidimo i oni su u stvari učenje. Jedna dobra podloga, teren za dalje. E sad, uveli ste na mala vrata, priznaću, digitalne tehnologije, odnosno spomenuli ste tablet. Da. Nisam siguran do kraja, ali razuverit ćete me, siguran sam. Kako kontrolisati to? Jer vi sad, kada detetu date tablet u ruke, nisam ubeđen da većina roditelja može da kontroliše dalje rukovanje. Evo ovako, to je jedna tema koju baš volim da se bavim. Tablete ne treba isključiti u potpunosti, kao i ni ekrane u smislu crtaća i bilo čega drugog. Samo treba izgraditi na vreme zdrav odnos sa njima. Ono što Svetska zdravstvena organizacija preporučuje, to je da od 2. do 5. godine deca imaju 30 minuta sa ekranima. Nebitno da li je to crtani, da li je tablet, da li je bilo šta, bitno je da vi to vreme izdozirate. Ali postoje različiti sajtovi gde vi filtrirate sadržaj koji vaše dete konzumira prilikom ekrana.
Tako da to je ono što treba da ispratite. Postoje edukativne igre, postoje Tetris i tako druge stvari koje su vrlo korisne igre za logičko razmišljanje. Postoje kvizovi koji su super, ali treba da budete tu i da vidite da vam dete ne završi na pogrešnom sadržaju. Da, ne znam ni da li je to moguće kontrolisati. Zapravo je pitanje za vas, jer visokosenzorne igrice, mi volimo senzaciju i nebitno je da li se ta navika stvara od malih nogu. I mi stariji podležemo obično tim nekim senzacijama koje se pojavljuju na ekranu u smislu jarkih boja i znate i sami šta nas privlači. Kako naučiti dete da igra Tetris, a ako mu je u ponudi još 15 igrica gde nešto seva, skače i muzika je dosta agresivnija, ajde tako da kažem? To znači da će dete imati interesovanje da vidi nešto novo. Evo ga interesovanje, znati želja. Radoznalost. Da, i kako to kontrolisati? Da ne pređe... Ne smemo to da ubijemo u detetu, tako, i da kažemo da to ne valja, jer ni mi sami ne znamo zaista u tom trenutku da li ne valja. Jer eto, možda nismo pogledali, infiltrirali, ili prvo roditelj treba sam da pogleda sadržaj bilo koje igrice za koje se dete interesuje, pogotovo ukoliko je na zavisnosti na kojem je kognitivnom nivou dete, i samim tim da mu da, ali mora vremenski da bude okvir. Mora da postoji vremenski okvir, mora da postoji granica. Isto i ovim igrama do koje smo i do sada pominjali, pogotovo upravo to na ekranu, pa da li ćemo da pomerimo, pa šta ćemo da obučemo. Pa ove društvene igre koje zajedno su umreženi, svi ljudi koji igraju, koje grade, one strateške igre, sve moraju zapravo da postoji određena vremenska granica i mora da postoji granica. Zato je dobro da na adekvatan način i prekinemo dete u igri i to su momenti kada je poželjno prekidati dete u igri. Jer u suštini ne treba, ali ovo zašto? Jer na taj način mi pokazujemo detetu da je to granica koju mora da oseti. Ovih 30 minuta zapravo ne postoje za bezveze, za džabe, zato što moramo da vodimo računa upravo tim brzim sekvencama. Evo, upravo ste pomenuli Tetris i neku drugu igru koju je privlačila, koja možda je jako brza, s kratkim sekvencama. Baš smo malo pre, evo, ja saznala da je Pepa Prase jedna, a tako, crtani koji je najpohvaljeniji. Koji je jedno od najbolje ocenjenih crtača. Prema tom sajtu koji, da kažem, rangira sadržaj za decu, da su spori kadrovi, da nema stepena nasilja, da nema rasizma, da nema golotinje i tako dalje. Postoje sajtovi koji se time bave gdje vi možete ukucati bilo šta, da li je film, crtani, igrica i on vam izbaci apsolutno kako se... koja je ocena, da kažem, i na koji način utiče na decu. To između ostalog i roditelji mogu da prepoznaju na kraju. Kraju je dovoljno da pogledate tri puta crtani i da shvatite da li je to... Zato je to moja poruka bila odmah u startu, da je roditelj taj koji zaista mora da infiltrira i da ima vremenski okvir. Ne vredi, moraju roditelji da se uključite. Ne vredi. Kako da vam kažem, morate da se uključite u odrastanje vašeg deteta. Dame, hvala vam najlepše na vremenu koje ste izdvojili za 150 minuta. U stvari, gospođo Stanović, jedno kratko pitanje. U stvari, treba mi kratak odgovor. Ja kad hoću da maltretiram svoje prijatelje, ja recimo njihovi deci kupim bubnjarski set. Šta radite sa takvim igračkama? Vratim. Hvala vam najlepše na gostovanju 150 minuta.